Novi roman Jelene Lengold, Odustajanje, priča je o jednoj ženi koju pratimo u tri njena životna doba. To jeste jedan triptih, da tako kažemo, roman iz tri dela o tri faze u životu jedne junakinje i nekih ljudi koji je okružuju i nekakvih njihovih odnosa koji su sve vreme pod jednom senkom nečega što se desilo u njihovoj mladosti, u njihovom detinjstvu i svi mogući načini i razlozi zbog kojih oni ne uspevaju da pobegnu od toga kasnije u životu. Da pokušamo da je psihoanaliziramo tu junakinju, ona je otuđena. Eto, najjednostavnije rečeno, ona je otuđena, a otuđena je zbog toga što krije nešto i što se osjeća ostavljenom od nekih ljudi koji je trebalo da je podržavaju od mladosti, od detinjstva. I neka njena očekivanja su izneverena i živi pod nekakvom senkom i pod tajnom, pa i pod izvesnim strahom. I možda je to eto, njena osnovna karakteristika, nesposobnost da postigne istinsku bliskost i da ljudima kaže šta je tajna koju ona nosi čitavog života. Ja sam se brinula kako ću napisati taj prvi deo gde je ona devojčica i gde relativno govori kao devojčica, mada je i narator i nije sasvim devojčica. Međutim, ispostavilo se da sam vrlo lako napisala devojčicu i vrlo lako sam napisala ovaj treći deo gde je ona žena u otprilike mojim godinama. Najteže mi je bilo tu devojku da ispišem, jer izgleda da je to deo u meni koji je nestao, koji je umro, ta neka 20-godišnjakinja. To mi je bilo najteže da probudim u sebi, jer ipak moram da uđem u taj lik, moram da živim jedno vreme sa tim likom dok to pišem. Tako da kažem, ovo dete, to je očigledno još sasvim živo u meni, to sam zaključila. I naravno, ova žena koja jesam sad, to nije bilo teško, ali s devojkom je bio najveći problem. To je, devojke nestanu iz nas. Deca prežive, ali devojke ipak nestanu s nekim godinama.